Naša mlada je plesala jedan ples kao iznenađenje svom ocu, a mi imamo jedno iznenađenje za naše drage mladence. Dame i gospodo, već je s nama jedan poseban gost. Mi ćemo početi svirat, a on će se sam predstaviti s pjesmom. Može? Evo. Opa. Yes.
jesmo ljubavi, jesmo koju neću moći ja preboljeti. Sebe, krasan orkestar, puno ovo, hvala što ste mi pratili. Hvala vam. Trebala je moja tambura da
te od kiše sakrije, preko nje ja sam samo tu, da mi je ne može proti, ja nosim čistost i hajde, kada tako što Shout out!